Veliki pozdrav bratići moji, dobrodošli u novi video na kanalu. U prošlom klipu smo pecali na Aktubi, a sada se malo vraćamo na Bear Lake. Ponovo je proradio Garlic and Muscles, tako da sam ja odlučio da odemo i da probamo malo Garlic and Muscles na Bear, da se prisjetimo starih dobrih vremena kad je Garlic and Muscles ubijao na Bear Lake-u. Tako da idemo na spot 55-33, odnosno 31, gdje ćemo pecati, znači spot je odmah ovdje levo. Evo ga ovdje, tako da odavde ćemo znači baciti pravo i pokušat ćemo da uhvatimo neke lepe ribe. Uglavnom, prije nego što počnemo, naravno lajkujte video i lupite sub ako niste do sad bili subscribe-ovani na kanal. Skoro smo na 8200 subscribera, znači brzo rastemo i ubrzo ćemo doći do 10k, ja se nadam. Tako da, ajmo da vidimo, znači nalazimo se na F8 sektoru. Pecat ćemo na Classic Pop-Up Rig 2x0 udica, Garlic Muscle 16, Muscle Flavor Green i Muscles. I imamo Muscle Green PVA, vidite sami šta se nalazi unutra. Znači 17 metara je klip, Friction Break 28 standardno i bacamo pravo. Inače ovdje je stvarno bolestan bite rate, znači pogotovo čak i na 20-ku boilu, ali mi ćemo da stavimo 16-ku. Vidite, ja sam ovdje pecao na 4x0. I na to je radilo brutalno, tako da možete misliti kako će raditi na običnu 16-ku. Tako da, ajmo ovako, znači Muscle Green, evo ga, 17 metara klip, bacamo pravo i to je cijela filozofija. Znači, naravno, morate da imate otičan pop-up rig, ako nemate, nećete moći da pecate na ovu kombinaciju. Idemo Garlic & Muscle 16, Muscle Flavor Green i idemo Muscle. M-U-S-S. Znači ovo je PVA koji sam još davno napravio, mislim da je čak ovo bilo i za Amber, tako da mi je onako dobro mi se našlo sad za Bear ekstra. To je to. Naše je samo da čekamo, uglavnom mislim da nećemo čekati ni sekunde. Evo ga već ovdje nešto uzelo, samo čekamo da zagrize lepo. Op, evo ga. Uuu, lepa riba. Ili ovo neki možda gras? Mada, standardno, znači gras onako za bode 5 kila, mislim sam da je veći. Okej. Znači bacamo pravo, nikakva filozofija, samo pravo i to je to. Okej. Opa! Evo je nešto fino. Mislim, da li je ovo gras? Nešto mi djeluje kao da je gras. Mislim da nije, mislim da je ovo neki možda common. Boga mi gras. 9 kila, opa, može. Skidamo PVA. Na Bearu nikako nije dobro da se hrani mnogo, znači to je nekako specifično mjesto. I nikako ne smije da se hranim previše, nego baci se neka određena količina, čak bolje i manje da se baci. Opa, evo ga na levom štapu, ovo je nešto zanimljivo. Mislim da je uzelo, sad ćemo da vidimo. To je to. Mada, isto neki komolje, mislim 3-4 kila, jeste. Dođe ovamo, 3500, može. Znači bacamo bez PVA. Sada imamo 7 riba za 5 minuta, što je odlično. Lepa riba, lepa riba. Mislim da je isto neki common, sad ćemo da vidimo. I ne, boga mi gras je. Ajme na 6-7 kila, 8 kila, opa. Boga mi, braću moja, lepo radi Garlic & Muscles. Vidio sam neke druge kombinacije, ali Garlic & Muscles lepo radi. Evo ga, i srednji štap. I ovdje neka ok riba bi trebalo da bude, do 4,5 kg. Common, dođi kod tatice, 3,300. 8 minuta, 10 riba, samo neka ovako nastavi. Mogu bi neki trofej da dođe, ja se ne i bunim iskreno. Znači bacili smo dosta PVA, više stvarno nema potrebe. Ako hoće da dođe, doći će, tako da ajmo da kopamo. I iskreno volim ovako kad je malo oblačno, znači kad nije ono baš sunce. Nekako me asocira na malo veće ribe. Sad ćemo da imamo. Evo ga.
srednjem štapu. Znači, ko stavili 16-ku kod 20-ku isto lepo radi. Mada ja kažem, pecam na 16-ku, najviše imam. Ali na 20-ku isto možete pecati, bit će vam isto dobar bite rate. Čak je dobar i na 26-icu. Što mi je baš bilo čudno. I to 4 nula udice su bile. Ovo bi trebalo da je lepa riba. Sva tri štapa. What the fuck, brat? Šta je ovo? Mirror carp. Da li je ovo prvi mirror? 4500, može. Opa. Ovdje isto lepa riba. Idemo, maturi. Ubijanje karpa na beru, čoveč. Nisam se nadao ome. A, na srednjem štapu nešto sitno. Ovo bi trebalo da je neki common ili mirror. Common carp, boga mi, ovaj dobar. Evo ga, već imamo na levom, znači nismo ga ni spustili. Pa imamo 15 kila, ako ništa. Ma da, 15. U gram sam pogodio, bret. Opa. Idemo. Opa. Kaže, Reki, ti si OG u RF4, ili može se izvaditi samo 24 kilo u 15 minuta? Može, brate, ma može, brate. Ma može, nikakav problem. Šta bi ovo? Da li je ovo nešto sitno? Čini mi se da jeste. Da. Taman se ponadao da je neki barbel kad ono mirror card, brate. Okej. Evo ga, ovdje nešto fino. Šta li je ovo? Još jedan mirror? Može. Tačno 4 kila, odlično. A ovo, brate, kakvo ubijanje šarana, znači ovo me se nisam nadao definitivno. Evo je ovdje isto lepa riba. Jedan spustim, drugi uzimam, brate, znači nevjerovatno. Šta se dešava? Evo ga još jedan koma. Opa, 6900, skoro 7 kila. Možemo reći slobodno 7 kila. Idemo dalje. Evo ga, znači bukvalno sam ovaj spustio, evo ga drugi. I to, odličan udarac. 11 minuta, 16 riba, braću moja. Pecat ćemo pola sata pa ćemo da vidimo koliko ćemo silvera da uzmemo. Mislim da je pola sata sasvim dovoljno. Više od toga riba. Šta bi ovo, brat? Ovo mora da je neki gras. Inače gras ovo zna da radi. Da, mada graskar. Ali ima 10 kila. 11700, odlično. Kakvo ubijanje, kakvo ubijanje, braćo moja. Kakvo ubijanje, evo ga i ovdje nešto fino. Au. Inače, najviše volim da pecam iskreno na beru. Pecanje šarana na beru je nešto najzanimljivije. Tako da, kad radi ovako na beru, ma to je milina. To je uživanje. Ajmo da vidimo dalje. Znači, 12 minuta, 18 riba, brutalno, brutalno. Ajmo, peta sreća, da vidimo da li ćemo nešto da dobijemo napokon. I mol kriket. Sad mi je pao kamen za srce. Sad lakše mogu da pecam, braću moja. Op, evo ga. Znači ovako, prvi 20 minuta lepo radi, 15, onda počinje malo da onako uspori bite rate, ali nema veze. Sve je to okej. Ovo možda bude neki barbel. Nije. Mirror, ajde, pustit ćemo ga, pošto je mali. Znači, nema potrebe da ga uzmemo. Idemo dalje. Ovdje je nešto već malo bolje. Sad ćemo da vidimo. I common carp. 4500, brutalno. Odlično. Opa, još jedna lepa riba. Dobri udarci na desnom štapu. Ovo je mirror carp. Idemo, 5 kila. Ne bi se iznenadio da nam dođe trofej. Jer kako lepo radi ovaj garlic, definitivno. Znači 28 riba imamo za 22 minuta. Evo je riba ovdje.
Opa. Ovo je nešto sitno, ja mislim. Ima šta je ovo? Gras, 4 kila. Au. Mislim da će ovo da budu lepi silveri. Još kad nam dođe neki trofej, ma to će da bude ekstra. Evo ga common. Opa, nije nam ni jedna riba spala, to je bitno. To je najbitnije. Lepa riba. Da. Da. Evo ga nešto i na srednjem lepo. Au. Au. Šta je ovo? Boga mi, miro čini mi se. Lepo i na levom štapu. Au. 14 i 400. Brutalno. Šta se ovo dešava? Ja ne mogu da verujem. Znači, ne mogu prosto da verujem. Evo ga, je odista nešto fino. Hajde vidimo. Opa, 4800. Idemo dalje. Ne mogu da postignem da vadim, čovječe. Ne mogu da postignem da vadim šta se dešava. Gle, ovde. Evo ga, je ovde nešto. Au. Ovde isto common. Uf, kako je krenulo? Mislim da će nam doći neki trofej. Kako je krenulo, braću moja? Gle. Au. Znači, pecamo 28 minuta. Mislim da ćemo mi da produžimo ako ovako nastavim. Imamo 38 riba za 28 minuta. Brutalno. Evo ga, na srednjem je već uzelo. Au, brat. Glej. Još jedna lepa riba. Au, brate. Au. Neverovatno, braću moja. Čak i bolje nego što sam očekivao. Evo ga, još jedan mirror. Opa, 7200. Idemo dalje. Još jedna fina riba. Opa, 3200. Graskarp, 4600. Ok. Dobro. Mislim da je to, braću moje. Znači, 33 minuta, 43 ribe. Idemo da ima koliko smo zaradili silvera. Mislim da je ovo brutalno. Ako bude neki trofej posle ovoga, naravno, ubacit ćemo to. Ali mislim, ako bez trofeja je nekako realnija slika. Znači, za nekih pola sata smo zaradili 300 silvera. Znači, 33 minuta, ajde tačnije da kažemo, 300 silvera na beru. Mislim da je to brutalno. Naravno, ja imam PVA, ali mislim da će podjednako raditi i bez PVA sa dry mixom. I to je to, 300 silvera as od mene. Uglavnom, ja se nadam da vam se ovaj video svidio, braću moje. Eto, dođite, probajte Garlic and Muscles. Lajkujte video, šerujte, subscribeujte se i tako dalje. Uglavnom, ne mogu da pristupim internetu, nešto mi s telefon, Instagramu, nešto mi s telefon pokvario. Pa ako uspijem da pristupim, ako ne, ubacit ću novi, to jest napravit ću novi Instagram nalog, čisto da znate, pa ako bude trebalo da me zaprati na novom nalogu. Uglavnom, to je to. Hvala vam i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!